I sad je pitanje ko tu šta traži, do juče se tražilo da nikako ne bude izbora, sad bude, pituje Boga šta će biti za 3-4 dana. Izbori u ovim okolnostima ne bi bili rešenje bilo kakve krize, jer oni se ne traže da bi se rešila politička kriza, već oni se traže da bi se proglasili unapred za pokradene, kako bi to bilo pogonsko gorivo za novi krug nasilja i novi krug maltretmana građana Srbije. Tako da, ja mislim da im ne treba dati pogonsko gorivo za maltretman Srbije, a svaki izbori koji rešavaju bilo kakvu političku krizu su uvek dobrodošli. Jasno je da više nema nikakve priče o apolitičnosti, o vrednostima, o traženju da institucije rade. To je politička borba, tako da je ovo u stvari, čitavo ovo zamešateljstvo, to je želja ovih koji organizuju ovu krvavu šaku, to je neko sa strane. Dakle, da oni izgleda žele da promene kompletnu opoziciju u Srbiji, nisu zadovoljni ovom impotentno i hoće da dovede neku potpuno drugu i ovi koji su sad takozvana opozicija, oni to osjećaju i čini mi se da će biti tu dosta još povuci potegni oko svih tih stvari.